završava se sezona zaprašivanja komaraca. U ovom studiju razgovarali smo sa Vladimirom Ilićem pred početak sezone. Tada je obećano da neće biti problema, bar da će dati sve od sebe da ne bude problema u toku ove letnje sezone. Da li se to ispoštovalo? Evo, imamo priliku ponovo da ga pitamo. Sa nama u studiju direktor preduzeća Sinitra, Vladimir Ilić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao, vas i vaše gledalce. Ja rekoh, završava se sezona zaprašivanja komaraca i rekoh da smo već govorili o ovome i da, to je neko obećanje, ako tako mogu da kažem, da će sve proći bez problema, pa je li bilo tako? Pa, po mom saznanju, da, mislim, evo da se pohvalim, držali smo ovu sezonu što se tiče komaraca pod kontrolom, nije bilo nekih većih problema, bar koliko smo mi obavešteni. Kad kažete da se završila sezona zaprašivanja ili prskanja ili tretmana protiv komaraca, to je završeno. Evo, završava se četvrti krug larvicida sad u subotu. Dva tretmana sa zemlje smo imali obavljeno u Valjevu. Da kažemo da smo za sezonu uspešno završili, kao što sam i obećao prošli put kod vas kad sam bio u studiju. Da, kako se odvija, evo, pošto sutra se, ako sam dobro razumela, završava ovaj ciklus i zapravo ciklus za cijelu ovu sezonu. Kako se odvija sad? Gde ste bili ovih dana? Ovih dana smo bili po najavama u Blajkovac, Mionica, Ljig, Osečina. Tako da smo te delove završili, dorađujemo sad ono što nije završeno, mislim, svaki pedalj, jel, koji treba da obiđemo. Valjevo bi trebalo se, deo Valjeva je već urađeno, imamo još taj deo da dovršimo samo do sutra, da predamo te izveštaje i da kažemo da je stavljena tačka na ovu sezonu što se tiče larvicidnog tretmana, a radili smo, kad beše datum, drugi krug zaprašivanja, to jest prskanja sa zemlje u komaraca u Valjevu. To je već završeno, tako da, kažem, eto, to je kraj sezone. Mislim da je vrlo uspešna sezona što se nas tiče i našeg obavljenog posla. Nismo imali problema ove godine u Valjevu i kolega koji je dao izjavu prilikom prskanja rekao je da su komarci pod kontrolom. Eto, da se pohvalimo da je tako. Dobro, i vremenske prilike su vam išle na ruku, što je bilo jako bitno i ono na što vi svakako niste mogli da utičete. Mislim, mi smo tu uspešni negde oko 85-90%, tih 10% nam je dala ta temperatura godišnja, bila je suša, znači komarci isušuju se ta zabrana područja, oni se pomeraju ka rečnim tokovima i sužava se njihovo, kako da kažem, stanište, tako da mi možemo efikasnije da delujemo i to je to. Pričamo o suzbijanju i larvi komaraca, ali i odraslih jedinki, dakle sve je bilo obuhvaćeno ove godine, sve je išto po planu. Sve kompletno, sve po planu. Tender je bio raspisan na opštini, to jest u gradu Valjevu, za tretman odraslih formi. Na Republici je tender završen za larvicidni tretman, tako da smo preklopili obe akcije i, kažem, eto, doveli smo do te uspešne sezone, do uspešno završene sezone, tako da nismo imali problema, kao što smo i obećali. Sad je to bila neka opuštena priča i evo, sve smo uradili kako treba i sve to deluje divno, sjajno, bajno. Pričamo svake godine i ponovo se vrti ta polemika, zašto zaprašivanje sa zemlje, zašto prskanje iz vazduha. Ko je za, ko je protiv, zašto je dobro jedno, zašto je dobro drugo? Ili zašto nije? Da vam kažem, u našem poslu nikad ne može biti sve crno-belo. E sad, uvek se delimo jedni za, jedni protiv. Kao i za ove vakcine, na primjer. Jedni su protiv vakcina, drugi su za vakcina. Mislim da je to, da to ne treba tako raditi. Što se tiče zaprašivanja sa zemlje ili prskanja sa zemlje, odraslih formi, mislimo da je bolja, pričam kroz naučne činjenice, dokazano je da je mnogo efikasnije raditi sa zemlje, jer vi radite sa mašinom manja područja, tu u okviru mašine izbegavaju se razni akcidenti koji se mogu desiti, prosipanje preparata ili već nešto. Ovo su ciljana mesta gde se vrši prskanje, tako da se smanjuje populacija ili broj jedinki koji nas ubadaju. Vezano za avion, ja u principu, da kažem, moj lični stav je protiv, ali... Zašto? Sada vam objasnim. Protiv, ali
kad je frka, kad je panika, kad je velika infestacija komaraca, onda sam i za avionski tretman, i sa zemlje, i iz vazduha, i sa vode. Razlog je, čisto da pojasnim samo kako se radi avionski tretman. Avioni koji rade tretmane su prvo vrlo stari, jednomotorci su, znači imaju jedan motor. Po zakonu, ja mislim o letenju, sad nemojte me da kažem tačne podatke, mislim može se to naći, zabranjen je let iznad naseljenog, gusto naseljenog mesta, iznad gradova. Samim tim, da pojašnjavam zbog čega, ne daj Bože da mu stane taj jedan motor, dešavalo se, kažem ne daj Bože, da mu stane taj jedan motor nad gradom, eto koji je to veli, ogroman problem. Druga stvar, vi prosipate, na primjer, u vazduhu negde oko 400 litara preparata, eto otprilike gledam tu površinu grada Valjeva, tu je, imate insekticida i imate nosač kao naftu, biodizel ili ovaj, kako se zove, petrolej. Ali nije petrolej, nego ovaj benzinsko gorivo, kako se već zove, avionsko gorivo, pardon. Tako da vi kad pogledate nekome, prskate to po glavi, sipate, jel' tako? Tu se postavlja još pitanje i bašta koje su ispod dole, sve to pada dole na zemlju. Druga stvar, tretman avionski se obavlja negde od pola šest do 7 časova kad je sunset, da do tada avion mora da sleti. To je isto druga problematika. Opet sa zemlje, taj deo vi imate kontrolisanu klimu, u stvari, imate kontrolisanu temperaturu. Komarci se rade samo po temperaturi. Onaj period koji mi damo od 18 do 23, mi čekamo temperaturni interval od 27, u stvari ispod 28 stepeni, do 19. Tu je ta aktivnost komaraca i zato se radi u tom, kako da kažem, intervalu i gledamo da što kasnije radimo zbog pčela. To je isto taj segment vrlo bitan. Avion je nemoguće to da radi jer on, kaže, mora letati u određenom periodu kad i nije velika infestacija komaraca. To jest, ne infestacija, pardon, nego aktivnost. Inače, komarci preko dana, da pojasnim ljudima, stoje ispod lišća, jer se sakrivaju i oni od temperature, njima ne odgovara ta temperatura, tako da avion kad proleti, on kad ispusti taj radni rastvor, faktički oni su sakriveni ispod lišća, znači vi ne morate da pogodite komarca kapricama radnog rastvora, već on treba to udisanjem da usvoji u sebe, to je poent. Inače, avion se može koristiti i ima primenu tamo na mestima gde je fizički nemoguće doći. To su vam oni šumski delovi oko reka, gde vi nemate puta, gde, kako da kažem, ne postoji fizički da dođete do te lokacije. Tako da iz tog razloga, eto kažem, ja sam protiv. Mislim, nisam protiv, ja sam samo u određenom trenutku kada treba raditi i avionski, znači nikakav problem, ali ja se opet vratim na ovaj prvi deo, larvicidni tretman, koji je mnogo smešan, mislim nije pompezan kao avijacija, gde čovek ide s kanticom, nešto sipa u tu vodu. To smo činili se pričali na početku. Jeste, ali ja se uvek vraćam, samo da pojasnim ljudima poentu larvicidnog tretmana. Komarac ima 4 stadijuma. 3 su u vodi, 4. je leteći, to jest odrasla forma. Vi imate jaje, larvu, lutku u vodi i odraslu jedinku koja leti napolje. Vi sa nalaskom jedne bare, i dao sam vam prošli put i onaj snimak, onda je milion larvi, pa puta 400 svaka. Znači kad se izleže, sledeći kad postane ženka, gravidna, ona snosi 400 jaja. Pa vi samo izračunajte koji je to broj na 1000 larvi, ne treba dalje. I onda vi onako smešno iz kante bacite nešto, to je smešno, stvarno, ono, kada avion proleti, to je pompezno, to je, ne znam, NASA, već kako svemirski da... Svemirski broj. Od prilike, ali kažem, čak smo mi radili naučna ispitivanja, gde sa zemlje se vrlo bolje uradi, kvalitetnije, manji je broj u zamkama sutradan u odnosu na avijaciju. Opet kažem da se ogradim, nisam protiv aviona,
nijednog momenta. Samo treba da se odradi lokacija, vreme, da li, na primer, da li ove potrebe bilo, ove godine bilo potrebe da se koristi avion u Valjevu. Po meni, kao stručnom licu, jel, koji se bavi ovim poslom, ni najmanje. Držali smo pod kontrolom larve, držali smo pod kontrolom sa zemlje odrasle jedinke, ja nisam stvarno video razlog zašto bi se sad koristio i avion. Kad je problem? Kad su neke poplave, ako se sećamo onih 2014. godine. Tada avion, da, bez problema. Polećemo, odmah radimo i to je to. Onda se uklapa sva tri tretmana, i larvicidni, i sa zemlje, i iz vazduha. Da, ali evo sad, oni koji više veruju, jel te, tom avionu i tom nekom, jel te, specijalnom događaju, da. Što znači, jel te, prskaju nas to... iz vazduha, pa smo kao sigurniji, jel to znači onda da smo... Da će uspešan tretman isto tako biti i onaj sa zemlje. Dakle, ne radimo ništa pogrešno i ništa manje uspešno ako imamo i tretman sa zemlje. Evo, pogledajte, Valjevo, prošle godine sa zemlje rađeno, ja mislim, bez aviona. Je li bilo problema? Nije. Je li ove godine bilo problema? Nije. Radili smo sa zemlje, oba tretmana, znači i prošle godine i ove. Ja kažem opet samo da mislim samo da pojasnim ljudima da okej, avion je kažem kad treba, gde treba, nikakav problem. E sad neko oni sami odluče, ali kažem samo ja ovo što pričam gledam kroz naučne činjenice gde smo mi dokazivali, probali, računali. Tako da otprilike to je neka ta varijanta. Opet kažem i avion i ne avion. Samo da vidimo vreme i lokalitet. Dobro, eto, verovat ćemo vama. Nemojte da verujete meni, nego verujte samo struci. Ništa, nikakav drugi problem nemamo. Samo znači verujte struci, mi smo ti koji određujemo da li treba ili ne treba. To vam je kao kad ja odem kod lekara, boli me grlo, on mi da dve tablete, ja kažem, on je lud, treba da mi da, ne znam, kiseonik, treba da mi da operaciju, treba injekcije. Čovek valjda zna šta treba da mi da, jel? Tako i mi isto u ovom poslu. Samo kažem, avion da, ali da se zna kad, zbog čega i zašto. To je to. Dobro, sezona jeste bila uspešna na nivou Kolubarskog okruga i na svu sreću, bar prema podacima Instituta Batut, nije bilo slučajeva zapadnog Nila na području Kolubarskog okruga, ali je registrovan, evo ja ono što sam jutros pronašla, to je 15 slučajeva od početka ove sezone na nivou cele Srbije. I to je uglavnom bila Vojvodina, ako da, se ne varam. Da. Pa to je taj koridor ptica, zato mi i nemamo taj problem. Kad se raširi virus, onda imamo i mi, ali, kažem, mi nismo na tom koridoru ptica, tako da preleta ptica, pa eto, imamo tu sreću, ali kažem, držali smo pod kontrolom, tako da nije problem. Mislim, nismo mi ni toliko u, kako da kažem, u problemu s komarcima. Kod nas su reke koliko toliko čiste, protočne su, sem famozne Ljubostinje, ali dobro, to mi moramo da se opametimo, da njima ne pravimo staništa gde oni mogu da se razvijaju. Eto, kažem, to je to. Imamo sreću, eto, nismo na tom koridoru preleta ptica, tako da, eto. Imali smo priliku da preko nacionalnih medija vidimo i čujemo priče o tome da je bilo za neke ekipe koje su radile zaprašivanje ili prskanje komaraca, kako god, da su imali malo tih nekih nesrećnih slučajeva. Građani kažu, prskaju nas koronu. A da, to je u Beogradu bilo i mi smo imali problema s vremena na vreme. Mislim, ja pokušavam i na terenu da objasnim ljudima da je nenormalno da mi prskamo koronu, mislim, prskati koronu. Prvo, evo, mi se oblačimo, ono, otprilike skidamo tu neku uniformu, pa u kratkim majicama, bez maske, otvoreni prozora, samo čisto da bi pojasnili narodu da su to koncentracije koje nama ne štete. Mislim, to su preparati koji su provereni, data je dozvola za upotrebu, za taj način upotrebe, na polju, prskanje komaraca među ljudima i kolege izbegavaju, na primjer, kad vide decu na ulici, oni gase obično te mašine, čisto je to je valjda, šta znam, neko razmišljanje, prođu, nastave,
kažem da malo mi je glupa ta priča, imali smo i mi nedavno i čak i na našem terenu problema, znači kako prskaju, pa šta sad prskaju, nema komaraca, bit će 100% nešto korona najverovatnije. Mislim da apelujem na ljude, nemojte to raditi, nije, mislim, ne prskamo to, gluposti. Možete proveriti, prva stvar, za svaki preparat koji se kod nas koristi u radu, imamo i rešenje od Ministarstva ekologije i MSDS listu, tako da sve se to može proveriti, imamo i kontrolu od samih, to jest, na primjer, od opštine Valjevo, gde ljudi dođu, vide šta sipamo, to su preparati registrovani za tu upotrebu, tako da, mislim, ono, strašno. Ja apelujem na ljude, stvarno, niko od nas nije lud, da prska koronu, kažem, kolege su u Beogradu baš imali veliki problema i prošle godine naročito, to se prenelo i na ovu, ali mislim da tu narod malo, ono, znate, od svega napravi teoriju zavere, te avion ih prska od ozgo koronom, te mi sa zemlje, čak sam na terenu je doživeo da mi žena koja radi u zdravstvu objašnjava da je gledala po datumima, mi smo prskali, na primer, taj datum, posle 7 dana pola škole dece je popadalo koronu. E sad, čeka nas da prođe 7 ili 10 dana, koliko je ona rekla, ne mogu tačno se setim, ovaj drugi tretman kad smo radili, znači sledeća polovina dece će popadati koronu posle ovog drugog prska. Tako da mislim da je malo glupa priča, ali dobro. I onda mi kad dokazujemo da smo mi ljudi koji to radimo, jel, nismo umrli, nismo ništa, onda kažu nama, vi primate pare za to, jel, vi ste plaćeni, ali nekoga zaraziti i ubiti, ne daj Bože, i mislim, a zaraditi, ma ne, pa kad mislim. Tako da, eto, čisto da pojasnim i da apelujem na ljude, mogu da se raspitaju, ako imaju neki problem što se vezano za to prskanje, mogu da se raspitaju preko medija, preko opštinskih organa, gde radimo. Znači, imamo kontrolu. Znači, ne radimo mi to sami od sebe. Mi smo seli danas u kola, sviđa nam se, dosadno nam je, pa prskamo nešto, jel? Nego imamo tu kontrolu, imamo, kako da kažem, prvo proveru na terenu, kad treba prskati, pratimo te, onda nam kažu, e, prskate u sred dan. Ne prskamo u sred dana, mi pratimo temperaturne intervale, kažemo, od 27 do 19. To nam određuje kad treba da prskamo. Niti ja, niti neka kontrola, niti neka viša sila, samo to. Jer u tom intervalu su komarci aktivni, niti posle, niti pre. Mi dođemo, na primjer, u 7 sati na teren, 32 stepena, mi ne možemo, možemo. To je otimanje para, glupost, pravimo glupost. I onda čekamo taj temperaturni interval, kad je najveća aktivnost, i onda krećemo. Ako je u 7, a sunce je, okej. Ali opet kažem, mi pomeramo opet i taj, pošto imamo taj, ajde da kažem, okej interval, možemo se uklopiti, pomeramo tu da padne mrak zbog pčela. Ako radimo delove gde ima pčela, tako, ako se radi po gradu i nema pčela, što se tiče košnica i to, ali ako radimo neke izdvojene delove, onda pomeramo to da padne faktički mrak i onda krenemo da radimo svoj posao. Opet zbog građana, ne zbog nas. I da završimo priču o komaricima, da pređemo na onu drugu i poslednju temu, a to su krpelji. Da li se radi tretman protiv ovih? U Valjevu, koliko ja znam, ne, radio je bazen. Znači, Valis je radio svoje vremeno tretman krpelja svake godine. KPZ Valjevo, KP Dom, naš. Inače, gradska sredina mislim da nije rađena, koliko ja znam. Evo, na primjer, i krpelji su isto vrlo, vrlo bitna tema i trebalo bi obratiti pažnju. Ja sam imao čisto ove godine slučaj da je moja ćerka najverovatnije kosom ili negde glavu spustila. 7 komada je imala krpelja na sebi u jednom trenutku. Mi smo to izvadili, okay, odmah da se ogradim. Nemojte vi vaditi krpelje, to jest nemojte vi sipati ulja, razna rakije i ostalo, nego u dom zdravlja, ljudi su vrlo stručni što se tiče toga, oni to treba da urade, nemojte se vi baviti s tim, nemojte vi biti kvazi stručnjaci, znamo mi, pa da napravite neki problem,
kažem, kad vidite i utvrdite ubod krpelja, to je krpelja na koži, odete u dom zdravlja, to će ljudi izvaditi, to je to. Kažem, moja čerka imala 7 krpelja u momentu na sebi. Ja sam joj to izvadio, ali ja koliko toliko imam tu stručnost da su me obučili. Ali odmah sam posle toga i vodio dete i kod lekara, i naš epidemiolog iz firme je reagovao, dao nam je smernice, čak sam konsultovao i veterinarski institut iz Kraljeva, šta treba da radim. Kad smo došli u Beograd, ja sam i sa doktorom našim tražio odmah antibiotike da krene da pije, da ne bi bilo nekih problema, jer 7 nije mali broj. E sad, kažem, za sada je situacija, dobro, to je bilo pre nekih 27.8. prethodnog meseca. Kažem, eto, to bi možda trebalo obratiti pažnju. Ovo, za moju čerku, mislim da je kod nas na placu, znači privatan je posed, da ne kažemo da je državna imovina ili pa su oni krivi, ne, čisto privat, pretpostavljam da je na privatnom posedu. Kažem, apelujem opet na ljude, mislim prvo na opštinske organe, ljude koji donose te neke mere šta bi trebalo raditi, da obrate pažnju, bar te javne površine, parkići, vrtiće ćemo mi završiti, nije problem. Kažem, ali te neke javne površine obratiti pažnju, mi ćemo čak raditi onaj flek čas, ispitivati ako se dogovorimo s gradom, uzimati uzorke, slati na institut iz Kraljeva, da oni provere zaraženost. E sad samo malo i da relaksiram ljude, dajde da sad ulazim u malo u struku medicine, nije to moj posao, ali mislim do 24 sata da krpelji nisu toliko opasni, ali kažem, eto, da se obrati pažnja na to, čim vidite ubode, odmah u dom zdravlja, pa će tamo ljudi doneti šta treba da radite i kako. Dobro, to je isto vaša nadležnost ako se grad odluči da radite. Da. Vrlo uspešno. Imamo i preparate koji nisu insekticidi, a vrlo uspešno uništavaju krpelje. Tako da se može to uraditi. Isto se radi mašinama, zemlja se prska, to je stravnati deo. Tako da nije problem. Kažem, možemo raditi te flek časove, skupljati krpelje, vidjeti da li su zaraženi, pratiti njihovu brojnost, kao i kod komaraca. Ista, znači, posle komaraca krpelji su kod nas drugi insekt koji je opasan, jel, da kažemo. Posle komaraca sledeći ide. Znači, drži čvrsto drugo mesto. Dobro, eto, ova sezona jeste bila uspešna, meni ostaje da vam se zahvalim na ovom razgovoru i da se nadamo, eto, da će sledeća biti uspešna. Da nećete imati previše posla. Nadam se, evo, da vam obećam, ali ne znam kako će biti sezona, tako da. Vidimo se mi sigurno pred početak sledeće sezone. Najverovatnije ništa. Hvala još jednom. Hvala i vama.